Ключ. Я другая. Да, все понял. Dobro večer. Dobro večer. Kako ste? Evo, pokislo. Jaj, ne može kratko samo. Ajde. Brzo. Ti, umjesto da mi otvoriš vrata, evo, sam otvorio sada. Od auta. I ti ajmo dalje. Od auta. Da li se sjećate šta ste vi dobili za vaše slavne prirodine? I kako mi generalno piš? Ja sam se utala. Ja sam se u 18 godina utala. A šta ste večeras ponijeli da date Sofiji za rođendan? Cveće i koverat. Da li ćete uzeti mikrofon u ruke? Ne znam. To ne znam, ako budu želeli, naravno. Ja vam želim lep provod, ako ne budu kolega. Mene zanima, eto, da li kako pamtite rođendan vaše dece? To je nekako bilo najlepše, drugačije vrijeme. Pa. Kako ste to slavili? Pa rođendan je rođendan, uvijek se slavi sa prijateljima, familijom, porodicom. Nekako kako rastu, tako oni preuzimaju stvar u svoje ruke i slave kako oni žele. Bar u mojoj kući tako. Kada su u pitanju vaši rođendani, da li praktikujete da proslavljate samo upravo najbližih ili... Nisam nešto, ali nikad nisam bila nešto baš opsednuta time kako ću, da li ću, šta ću. Jednostavno ako poželim, odem negdje, izvedem prijatelje, pozovem familiju. Ako ne, ne. Ne opterećujete se? Ne. Absolutno. Vaši unuci, oni se bliže, čini mi se, 18. godine. Pa, unuk će u decembru, a unuk je već nakon u avgustu. Šta sprema da to je unuk, će biti nešto specijalno, daleko živi? Pa oni slave, ne, unuka je bila ovdje i oni su to proslavili smo u krugu porodice. A Miloš će, majka njegova i njegova prva porodica i moj sin, oni nešto pripremaju, da se vidjet ćemo šta i kako. A recite mi, je li Vanja umoran ili ga... Umorni smo oboj. Oboj smo umorni, ali dobro. Zvezda Granda, evo bili ste sada, jer ima nešto zanimljivo novo. Ima. Ima dobrih kandidata, ostalo gledajte. A kad ćemo od vas da čujemo neku novu pesmu? Evo, svi to želimo. Možda za desetak dana. Desetak dana. Nešto u vašem stilu? Da. Odlično, hvala. Lijepo se provedite. Dobro, kad dođe u žalj. Da. Reći svi vam. Ćao. Reći. Vančice, trči, juri! To je to. Evo dok ja u toalet. Da, pa dobro, to mi je bilo stvarno.